Na Novog Sada i itekako bogata. Zato smo i popričali sa nekim od predstavnika ovog muzičkog pravca. Dejan, koji je ovo bio prvi intervju, predstavio nam sebe i svoj rad. Pa od negde 14. 15. godine smo mi krenuli malo s tim repom, matricama i tako to, s tom rep pričom, koncerti su tu lagano već krenuli, a sa studijom ovako malo profesionalnije se bavim, pa nekih 2,5 godine. Voli da organizuje žurke i koncerte. Koncerte uglavnom to ili sad ja organizujem ili tako neki drugari ili gostujemo, naprimjer bili smo i van grada, u Odžacima, budu uglavnom svuda koncerta. Evo baš sad pravim za Srpsku novu godinu, pravim žurku, dolazi kao glavni gost Sale Trur, pored njega nastupamo mi, Bronx i Guilty kao krug, nastupaju mladi momci iz Novog Sada, Stereon i Sky, nastupa moj jako dobar drugar Jagru, evo ovim putem ga pozdravljam, nastupaju Dajla i Denja i Zli. To je još jedan naš saradnik i bit će koncert i posle toga će biti malo muzika, ovo ona žurka, pa svi koji su raspoloženi, koji vole takav zvuk, mogu da dođu da nas vide uživo kako mi to radimo i eto. Dejan ima i svoj studio, a šta je bitno posjedovati u jednom audio studiju? Oprema nije sad toliko ni bitna, bitno je koliko ti znaš da miksaš, koliko znaš da je koristiš, to je ono prilike najbitnije, ali neophodno, na primjer, ovo je audio studio, ovde ne snimam, znači, instrumente i to, ovde snimamo samo, uglavnom radimo sa vokalima, instrumentale radimo posad kad neko naruči nešto, ako mu treba, onda mu odsviramo, na primjer, nešto, radimo uglavnom sve autorski, ali treba mikrofon, treba dobra mikseta, zvučna kartica, otprilike za neki početak i pa po mogućnosti klavijatura, ono, da možeš da odsviraš svoje matrice, da možeš da sviraš, da radiš to malo onako autorski, da bi to zvučalo ozbiljnije, eto, otprilike to. Mi smo poprilično onako kontraverznija grupa, znaš, i radimo sad, pevamo o tome, o svemu što nas okružuje. Znači, sve što otprilike vidimo od države, politike do devojaka i, znači, bukvalno sve što vidimo i uglavnom izlažemo naše stavove kroz te pesme. Znači, sad, na primjer, lupam, imamo neke stavove, imaju i o policiji, imaju i o državi našoj, i, evo ko što mi spomenuo, o devojkama, imaju o žurkama i tako neke kulijane. Znači, u kom su fazonu, kako nam bude, tako, ono, otprilike, o tome pišemo i radimo. Uglavnom sve što nas okružuje, to otprilike pišemo. Kako živimo i naš neki pogled na svet i neki naši stavove otprilike. Predstavio nam se i još jedan član rep scene. Marko Zorić pod nadimkom Guilty iz klanske grupe Krug. Ko radimo hip hop, to mi je sad već poznato. Ja više što kaže Dejan, radim instrumentale, muziku, radio sam par albuma, čak sam celih radio nekim kolegama, drugarima. Kako se zove, rapujem, sam pišem tekstove, sve je autorski. Eto, nastupamo, cimamo se, radimo. Iz ljubavi, što je najbitnije, radimo sve iz ljubavi. A Guilty nam je objasnio i razlike između hip-hopa i repa. Danas je hip-hop nešto što nikad ne bi rekao neko za to da je to hip-hop, ono, ali šta ćeš, ljudi su ono krenuli raznim smerovima da radi taj rap, hip-hop, malo uvlače i tehno i house i narodnjake, mada ja sam onaj stari rap, ono, fazon, više ulica, policija, država, devojke, izlazci, zezanje i tako, ima svega. Ja radim jedan solo projekat, album, koji će se zvati Dežurni krivac, a u isto vrijeme planiramo ja i Dejan da snimimo neki mixtape za krug. Samo što treba to sad sve izgurati, snimiti, napisati i sastaviti u jednu celinu. A taj album Dežurni krivac, da li je nekako tematski određen, da li taj naslov govori nešto više o albumu? Da, to je onako da kažeš neka glavna tema onako. To je sad, ja sad ne bi dao dajem tajnu, ja bi to više da to ljudi čuju, kako sam ja to sastavio i kako se zove napisao i uz muziku, kako će to ljudima da zvuči uz emocije i to. Sada pokud...